svake srede u 11.05 na SOS kanalu. Regenesis, emisija o isceljenju i samoisceljenju. Domaćin Jordan Kostadinov. Zaštitite svoje najmilije. Izeolit DOO, Brđanska 458, Ripanj. Telefon 011 8325 400. Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iscelenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011 407 1255 i 061 1766 029. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posetite Centar za samoiscelenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čoveka, ne pričamo ovo radi reklame, našao sam stvarno čoveka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Stvarno me oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. Centar za samoiscelenje Regenesis 011 233 9554. Ali ovi vitamini i njegova masaža, stvarno, ne da ga reklamiram, jer ja da nije istina, ne bi to pričao. Stvarno mi je mnogo pomoglo i ja bih mu se zahvalio i preko televizije. Jordane, hvala ti veliko. U savremenom dinamičnom svetu, kao što znamo, prosto živimo u nekim situacijama u kojima nismo prilagođeni kao ljudsko biće zbog svih tih drastičnih promjena koji se dešavaju. Sad ćemo da se koncentrišemo malo na ljudsku ishranu. Znači, u sklopu svega toga što nam se dešava kao posljedica tog naglog, rapidnog tehnološkog razvoja, dešavaju se i raznorazne promjene praktično u našoj kulturi ishrane. I to nam, a znamo da je ishrana vrlo bitna za opšte ljudsko zdravlje. Kad pričamo o ishrani, znači znamo da koliko god bi se mi trudili, znamo znači da treba da jedemo zdravu hranu u smislu toga da treba da se hranimo ispravno, znamo da treba da jedemo ekološki čiste namirnice i tako dalje. Znamo da ne treba mnogo da ih, znači to su, ne treba mnogo da ih termički obrađujemo i tako dalje. To su oni opšti principi. Međutim, šta je tu bitno? Bitno je da se shvati da bi trebalo, kao što se već odavno zna, da se hrana prihvati i da se tretira kao lek. Najbolji lek bi bio onaj prirodni lek koji mi, recimo, unosimo putem hrane. Međutim, koliko god se mi trudili da se hranimo ispravno, da bude to ekološki čisto, zdravo i tako dalje, čak i da je idealno sve to što smo spomenuli, ipak namirnice prosto ne sadrže one hranljive sastojke koje su sadržale, recimo, pre 10, 15, 20 godina, a da ne pričamo o tome šta su one sadržale pre 40, 50 i više, recimo, godina. Tako da, osnovne namirnice koje mi svakodnevno koristimo, recimo, paradajz, krompir, paprika i tako dalje, prosto uopšte može da se kaže da su neka istraživanja pokazala da negde 30-40% sadrže manje tih hranljivih materija, sastojaka koje treba da sadrže. Zato se u posljednje vreme mnogo obraća pažnja na u tom integrativnom takozvanom pristupu medicine, znači kad koriste i savremene i one alternativne načine u pristupu u ljudskom zdravlju ili, kako da kažem, u iscelenju, sve se više koristi ta takozvana suplementacija. Znači to su bionutridi, mikronutridi koje se koriste da bi se poboljšala ta naša konzumacija tih hranljivih esencijalno potrebnih materija. Znači, ta sam pojam bionutridi, mikronutridi pokazuje da su to znači vrlo sitne ili one mikrosubstance koje su vrlo, vrlo delotvorne, a to su substance koje se uzimaju iz prirode. Tako da jeste trend da se u ovim suplementima praktično ishrani sastojci koje se koriste da budu strogo kontrolisani, ekološki čisti,
prirodni i tako dalje. U čemu je suština te suplementacije? Kaže se da je to dodatak ishrani. Međutim, kad kažemo bionutridi, mikronutridi, onda suština je u tome što mi putem znači, tih sastojaka unosimo ono što nam je recimo potrebno kao dnevna doza ili nekad i više. Recimo, hranljivi sastojci koji postoje u određenim produktima, mi bi trebali da pojedemo pola kilograma, kilogram određenih recimo produkata da bi nadoknadili ono što nam fali u organizmu, a što je sadržano u tim hranljivim sastojcima. Zato možemo da kažemo, a i zbog onoga što prosto namirnice ne sadrže uopšte, nemaju taj kvalitet koji su imali zbog, ajde sad da ne pričamo zbog čega, znači prosto pojedine životinjske vrste uopšte ne postoje, pojedine biljne vrste uopšte ne postoje i kad se uzme sve to kao lanac ono, ishrane na čijem smo vrhu praktično mi kao ljudska bića, onda se shvata da prosto namirnice uopšte ne sadrže ono što bi trebalo da sadrže. Tako da možemo da kažemo, a s time se slažu svi praktično i na strani alternative i na strani, evo da kažemo, nauke, da je suplementacija, takozvana suplementacija, praktično neophodna u našoj ishrani. U sklopu tih savremenih trendova u integrativne medicine sve više i više ovi suplementi takozvani ili kao što smo rekli bionutridi, mikronutridi, zamenjuju na određeni način, substituiraju i pomažu medikamentima koji su manje više hemijskog porekla. Tu bi trebalo svakako da istaknemo da suplementi ne mogu uvek i mislim u svakom slučaju da zamene tu medikamentoznu terapiju, zato što je medikamentozna terapija neophodna u nekim slučajevima, ali znamo da ti medikamenti imaju nuspojave. Za razliku od tih nuspojava koje medikamenti imaju, prirodni suplementi imaju mnogo manje ili skoro može da se kaže da uopšte nemaju takve neke nuspojave koje bi mogle da budu štetne ili neke kontraindikacije koje bi mogli da budu štetne po naš organizam. Imajući to u vidu, spomenut ćemo, sada ćemo znači, težnju staviti na jedan od tih proizvođača koji je relativno nov, kako da kažem, evo, mlad u našoj zemlji. Međutim, pokazao se kao vrlo kvalitetan, znači njihovi proizvodi su vrlo kvalitetni, dokazana je njihova delotvornost i ta, kako da kažem, organizacija firma je sve više i više u ekspanziji. Znamo da postoji, može da se kaže, svetski bum u proizvodnji tih suplemenata ishrane. E sad ćemo se mi zadržati na proizvode koje proizvodi Max Medica. Znači, Max Medica ima jednu gamu proizvoda koju je tako godinama pažljivo birala, sastavljala, dizajnirala, da tako kažem. Osnova je to, znači, garantovano prirodno poreklo, garantovani kvalitet tih svih, recimo, namirnica. I suština je u tome što oni, većina, skoro svi njihovi proizvodi su u obliku kapsula. To su kapsule koje naš organizam rastvara vrlo lako i praktično nisu štetne. Međutim, ono što je dobro za kapsule je to što kapsule prosto jednostavno mogu da se otvore i da se prah prospe i da se popiju, što bi bilo mnogo bolje i preporučljivije, recimo, zato što se bolje konzumira kad krene praktično od usta pa kroz ceo probavni trakt, mislim, naš organizam bi apsorbirao onako kako treba. E sad ćemo da obratimo pažnju, odnosno da spomenemo tako njihove neke glavne proizvode, mada oni imaju široku gamu, a može da se kaže i da stalno rade na tome da tu taj svoj asortiman poboljšaju, znači da poboljšaju i u smislu dizajna i u smislu kvaliteta i u smislu onoga što je potrebno praktično, ajde da kažem, i na tržištu i onome što je potrebno praktično ljudskom zdravlju. Recimo, ovaj proizvod omega-3 je jedan od najboljih proizvoda na srpskom tržištu i po ceni i po kvalitetu. Znači, to su kapsule koje su uljne i koje
sadrže sve ono što treba da sadrže u smislu omega-3. Znamo da je omega-3 su esencijalne, znači DHA i EPA, masne kiseline koje su neophodne našem organizmu. Znači treba da shvatimo da bi to trebali svi mi da konzumiramo, osim u slučaju kad recimo jedemo ribu nekoliko puta sedmično, ajde da kažemo i dva puta sedmično, mada i kad jedemo ribu opet ne unosimo onoliko koliko treba, zato što u različitim namirnicama i različitim proizvodima je različita ta koncentracija tih masnih kiselina. Međutim, omega-3 masne kiseline esencijalne su neophodne za rad našeg organizma, za kardiovaskularni sistem, uopšte za međućelijsku razmenu, za rad naših nervnih ćelija, znači uopšte za rad celokupnog organizma. To je znači jedno nešto što je osnovno. Pomenut ćemo recimo evo ovaj proizvod, Multi-B kompleks, znači ovaj kompleks vitamina B. Relativno jeftin proizvod, a vrlo dobar. Vitamini B i recimo taj u sklopu tih vitamina koji su rastvorljivi u vodi spadaju vitamini B i vitamini C. I vitamin C, znači to su vitamini koji se ne zadržavaju u nama, nema organizam moć da ih skladira na određeni način za razliku recimo od nekih drugih vitamina koji su rastvorljivi u mastima, a su neophodni kao katalizatori za funkcionisanje našeg organizma. Znači, evo ova jedna kapsula bi mogla da zadovolji dnevnu dozu. Međutim, ima jedan proizvod, Ginkgo Beneuro, koji bi recimo, ja uvek preporučujem svojim pacijentima, jer on sadrži i kompleks vitamina B, a sadrži i veliku koncentraciju ginkga biloba. Sve u obliku kapsule. Tako da ginkgo biloba, znamo, učestvuje, odnosno podstiče krvotok, cirkulaciju i uopšte ishranu celokupnog organizma i optimalan rad kardiovaskularnog sistema u kombinaciji znači sa tim kompleksom vitamina B, sad bi tu trebalo da se doda recimo i vitamin C i onda bi to bila neka idealna kombinacija kao dnevna doza. Kad već pričamo o vitaminu C, znači vitamin C je neophodan. Znamo da bez njega prosto ništa skoro ne može da funkcioniše. Javljaju se neka ozbiljni poremeće i bolesti ukoliko imamo manjak, a znamo da vitamin C prosto može da se konzumira i u većim količinama, mada je dovoljno negde 1000 mg dnevno. Međutim, evo ovaj proizvod, ImmunoC Plus, je vrlo dobar proizvod zato što sadrži ehinaceu. Ehinacea je i prirodni izvor vitamina C, a plus ima i vitamin C, a ima i cinka, tako da cink je ono mineral koji služi kao katalizator, znači i gradivno učestvuje u nekim tkivima, a služi i kao katalizator za razne procese u našem organizmu. I ovoj kombinaciji je vrlo delotvoran, pogotovo za respiratorne infekcije. Ehinacea je sama po sebi vrlo delotvorna, a u ovoj kombinaciji ovaj preparat će biti još delotvorniji za raznorazne znači, respiratorne infekcije koji se javljaju, možemo da kažemo, skoro uvek, pogotovo u prelaznim dobima, znači u proleće ili u jesen. Drugo što bi mogli da pomenemo, recimo, evo, imaju vrlo dobar koenzim Q10 u obliku želatinaste kapsule. Znači, to je nešto slično kao omega-3 te kapsule želatinaste, koje se praktično rastvaraju u naš organizam. Znači, imamo različite proizvode koenzima Q10. Koenzim Q10, kao što znamo, je neophodan za funkcionisanje pravilno uopšte ljudskog organizma, zato što naš organizam ga negde posle 40-45 godina mnogo slabije proizvodi, a je neophodan za funkcionisanje, recimo, kardiovaskularnog sistema, za funkcionisanje mozga i uopšte za međućelijsku razmenu i za efektivnije korišćenje uopšte životne energije. U ovom obliku kao želatinasta kapsula, on je prosto nešto kao želatinasti tečni oblik i on se mnogo lakše i bolje apsorbuje u našem organizmu. Tako da i ovo je preparat koji je isto tako, recimo, evo ja ga preporučujem svakom čoveku koji je prešao negde 45, pa već 50 godina bi trebalo svi mi da ga koristimo, jer jednostavno bez toga nema života.
Mogli bi da pričamo o svim, evo recimo ovo, prostasin. Vrlo dobra, znači, vrlo dobar proizvod zato što je u obliku pastile, znači praktično kao bombonica, a vrlo dobro deluje kod ljudi koji imaju problem sa prostatom, problem sa učestalim mokrenjem i tako dalje. Tako da, svi vi ovi proizvodi, evo vidite, imamo ehinaceju samo po sebi u slučaju respiratornih infekcija. Imamo Ginkgo Max, poseban proizvod koji je vrlo delotvoran za kardiovaskularni sistem. Onda, evo, imamo Menoflavon, to je za žene koje su u tom prelaznom dobu, recimo menopauze ili i posle toga. Imamo zeleni čaj koji je, znamo šta sve, znači u obliku kapsule, praktično on je i antioksidant i jedan, mislim, sadrži neke esencijalne supstance koje su neophodne. Imamo, recimo, pipski kvasac, on je prirodni izvor vitamina B, recimo, i uopšte je vrlo delotvoran. Evo, jabukovo sirće imamo u slučaju, recimo, podsticanja metabolizma, mršavljenja i tako dalje. Mada za to postoji, evo, ovaj preparat Goodbye kilogram, znači to je vrlo dobar preparat koji podstiče metabolizam, podstiče razmjenu materija i vrlo brzo deluje tako što prosto se dešava to balansiranje praktično naše težine, a znamo da postoji problem. Znači, sa viškom kilograma u našoj populaciji i uopšte u svetu. Znači, to ne deluje agresivno, ne deluje laksativno, nego tako postepeno podstiče i reguliše metabolizam i tako balansira regulaciju telesne težine. Ovo bi mogli da pomenemo folnu kiselinu. Znači, folna kiselina je isto tako vrlo moćan esencijalni, kako da kažem, sastojak koji je neophodan našem organizmu za funkcionisanje nervnog sistema. Znači, folna kiselina se obavezno preporučuje, recimo, trudnicama, dojiljama, a svakako se preporučuje svim ljudima, pogotovo ljudima u starijem uzrastu, kad znamo da ta moć regeneracije počinje da opada i nervni sistem počinje da slabi. Evo, recimo, Ginkgo B12 Neuromax. Ovo je preparat specijalno isto tako za mozak. Znači, evo, ta nauka, nutriciona neuronauka takozvana, obraća pažnju na to da naš mozak koristi neke supstance koje su možda različite od onih supstanci koji su potrebni drugim našim delovima tela ili uopšte celom našem organizmu. Tako da, ukoliko želimo da nam mozak bolje funkcioniše, a ako mozak ne funkcioniše, prosto ništa ne može da funkcioniše, treba da obratimo pažnju šta je mozgu potrebno kao hrana. Tako da, evo, recimo, ovaj proizvod ProNerv, znači to je vrlo dobar proizvod, prirodni proizvod koji deluje kao preparat za smirenje. Znači, umjesto da pijemo bromazepame, vorazepame ili takve neke, kako da kažem, supstance koje bi mogle da budu čak i ono, da stvaraju neku zavisnost i svakako da budu štetne za naš organizam, možemo da koristimo prirodne supstance koje imaju tu negde tako neko slično dejstvo, a uopšte nisu štetne i nisu toliko agresivne. Tako da, evo, možemo da spomenemo ovaj proizvod Aronija, to je u obliku tako koncentrisanog soka koji je 100% prirodno, znači prirodno, praktično prirodno hladno ceđeni matični voćni sok Aronije. Znamo da je Aronija vrlo moćna supstanca, mislim, vrlo moćni proizvod, znači biljka koja ima u sebi neuporedivo pozitivne, nek to praktično deluje kao jedan, što ja kažem, eliksira života, eliksira mladosti, znači u sebe sadrži toliko pozitivnih i hranljivih sastojka, sad da ne pričamo šta sve i kako. Međutim, znači, to su ti proizvodi koji jednostavno podižu naš sistem, podižu naš metabolizam, daju nam više snage, energije, deluju i preventivno, deluju i kurativno. S time što to je ta osnovna razlika, recimo, između medikamenata i ovih prirodnih preparata, to što prirodni preparati deluju sporije, ali deluju trajno, deluju prirodno, nemaju kontraindikacije, nemaju nikakva štetna dejstva, skoro nikakva. Sad opet treba da se to dozira, pazi i tako dalje, da se ne radi sve. A medikamenti deluju agresivnije.
Tako da recimo kad smo u situaciji da je neophodno recimo da snizimo temperaturu ili da snizimo pritisak ili nešto što je opasno po život u datom trenutku ili može da bude potencijalno opasno, onda treba da koristimo medikamente kao neophodne, ali bi trebalo što više da koristimo ove suplemente, znači oni deluju, kako da kažem, sporije, deluju trajno i deluju vrlo, vrlo efikasno. Nažalost, nisu uvek suplementi ti koji nam mogu pomoći, nesumnjivo i ne sporimo da treba da ih koristite. Međutim, Jordan Kostadinov svojim masažnim tretmanima doprinosi da upravo to što unosite se pravilno svuda, kako on to sam kaže, raznese, rasporedi, da vaš organizam zapravo toga ima koristi. Jordane, džabe da mi pijemo ovo ako smo... Pa vrlo prosto, znači ljudski organizam je jedan vrlo složen sinergični sistem koji deluje tako sinergično, ima milijarde ćelija, pa ima tu sisteme, organe na kilometre raznoraznih, recimo, evo, nervnih komunikacija na hiljade kilometre, desetine hiljada krvnih sudova, nerava, limfe i tako. Znači, sve to da bi funkcionisalo, treba jednostavno, pre svega, da ima međusobnu komunikaciju. Nervni sistem treba da komunicira sa celim telom, krvni sistem treba da funkcioniše svuda, limfni sistem treba da funkcioniše svuda, prosto da postoji ta komunikacija, recimo enzimi, hormoni i tako. Sve to prolazi kroz sistem. Sad zamislite, recimo, jedan auto koji je ovako, ima super neku ono, organizaciju, strukturu, dizajn i tako dalje, međutim, negde je nešto zakrčeno. Znači, vi možete da mu stavljate najsavršenije gorivo, ulje, aditivi, tako. Ulje i tako dalje, ali ako je to negde zakrčeno i ne dolazi tamo gde dolazi, ili recimo ne ono elektronika koja bi mogla da se uporedi sa nervnim sistemom, ako ne funkcioniše kako treba, znači prosto neće to da radi, neće tako da... Tako je, zato je potrebno i suplementacija, ali zato je neophodno, tretmani. Znači, ovi manipulativni tretmani su neophodni, znači to je neophodno. U savremenoj medicini se stavlja akcenat na medikamentoznu terapiju, što je prema meni jedan pristup koji je, kako da kažem, dosta jednostran, zato što medikamentozna terapija, koliko god bila moćna, pod tim pojmom, ajde, podrazumevamo i ove suplemente, znači sve to što unosimo oralnim putem. Ako unosimo, da pače, ono, relativno veštački putem, recimo injekcijama, direktno, znači u mišiće ili direktno delujemo na nerve ili direktno delujemo na krvotok, znači ne prođe kroz sistem. Ono što prođe kroz sistem je manje više najdelotvornije zato što sistem naš ima svoje neke mehanizme samoodbrane. Međutim, prosto ako taj sistem ne funkcioniše, onda jednostavno mi možemo i da jedemo najbolju hranu i da pijemo ono božanski nektar i sve to, to prosto neće organizam da primi, čak će biti i štetno. Znači, organizam prima onoliko koliko mu treba i sve to ide tako na nekom suptilnom balansu, niti previše, niti premalo. Imamo gledaoca na vezi, da čujemo. Halo, dobar dan. Dobar dan. U programu ste, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, slušamo vas. Interesuje me, imam nizak pritisak krvni i ranije sam pila Efortil. Ja malo slabo. Da, evo samo zamolit ćemo snimatelja. Samo sekunda da nam pojača. Mislim da je reč o niskom pritisku. Naša tema jeste ovog jutra suplementacija, ali i svi kiropraktički zahvati, masažni tretmani i sve ono što se dešava u ordinaciji Regenesis. E, da li možemo sada da vas čujemo? Da. Slušamo vas. Imam nizak krvni pritisak već dosta dugo i ne znam, ranije sam pila Efortil, njega sad nema na tržištu, a ne znam koji lek bi mogao drugi da posluži. Znači, ono što mi osnovno radimo jesu manipulativni tretmani. Znači, imamo program Regenesis. U našem programu imamo onaj holistički pristup, znači tretiramo ljudsko telo, ljudsku dušu, ljudski duh, imamo svoje tretmane koji su dizajnirani na specifični način. Tako da akcenat stavljamo na manipulativne tretmane, to su recimo masažni tretmani sa primjenom bioenergije, akupresure i nekih drugih pristupa, zahvata, tehnika i tako dalje. I posle toga imamo taj program integracije ljudske svesti, zato što je čovek vrlo složeno biće
integralno. Znači, što se tiče ove suplementacije, to onako preporučujemo zato što smatramo da bi trebalo, ono što se kaže, organizmu da pomognemo i iznutra. Kad je u slučaju, evo, krvni pritisak nizak, to je već malo specifična stvar, ono, visok krvni pritisak se smatra kao rizik, problem i tako dalje u celom svetu, a nizak krvni pritisak je nešto malo suptilnije. Znači, svakako bi naši tretmani mogli da pomognu zato što oni rade kompletnu bioregulaciju celog organizma, što znači da stimulišu kompletno, znači, imunobiološki sistem i sistem iscelenja, samo iscelenja, kako kažemo, da bi se to sve regulisalo tako da se krvni pritisak i uopšte svi parametri na određeni način optimalizuju kad se rade ti tretmani. Što se tiče suplementacije, to bi trebalo malo specifično. Znači, treba da imate u vidu, to nisu, znači, lekovi, to su suplementi. Ne smatraju se lekovima, smatraju se kao dodacima ishrani, smatraju se sredstvima koji na određeni način pomažu, poboljšavaju i tako dalje. Sad zavisi kako je vaše stanje, da li je to opasno, nizak pritisak, u kojoj meri, šta, kako, znači to sa, ono, sa kardiovasku, ono... Za internistu je trebalo sa, to da... Sa kardiologom, međutim, ono što bi mi mogli da pomognemo i da savjetujemo u tim slučajevima i što se tiče same suplementacije, treba da... I sami lekari bi trebalo da znaju, znači sad, mislim... Sve više i više njih preporučuju suplemente umesto lekova ili zajedno sa lekovima. To je taj integrativni pristup. E sad vi bi trebalo da dođete, da vidimo vaše stanje, da vidimo anamnezu, da vidimo sve to i da vidimo kako da pristupimo i u pogledu suplementacije i u pogledu uopšte kompletnog vašeg stanja. Hvala na javljanju. 011-233-9554, uvek kažemo da je pregled besplatan. Ono zbog čega vas ljudi, najviše vas i prepoznaju i najviše dolaze kod vas kada imaju vrlo konkretne probleme vezano za kosti, zglobove, mišiće, još uvek taj... Da, problemi da kažemo, na ono mišićno-skeletnom sistemu. Zglobnom sistemu. Tako, još uvek nismo onako dovoljno razvili, mada se vi trudite ovde vašom pričom da podstaknete sve naše gledaoce da razmišljaju o preventivi, da razmišljaju... Osnovno što bi trebalo da se shvati je ona edukacija, odnosno samo edukacija, samo obrazovanje. Znači, mi smo inteligentna bića i to je osnovni postulat. Mi smo svesna i samosvesna, takvi smo Bogom dana bića i jednostavno mi smo dužni da vodimo računa o sebi. Da bi vodili računa o sebi, znači taj život i cijela naša sofisticirana građa i tako dalje nam je data zbog nečega. Znači, da bi bili, kako da kažem, korisni sebi i drugima, pre svega drugima, pa posle sebi. Znači, ali to isto tako znači da treba da se brinemo o sebi, a da bi se brinuli o sebi, vrlo prosto, znači, mi treba da znamo kako mi funkcionišemo. Tako je, dakle, treba da se... Znači, mi treba da znamo kako mi funkcionišemo i to je ono osnovno, znači, čemu bi trebalo da nas uče u školi ili, ajde, da budemo svesni, pa mi sami sebe nekako da samo obrazujemo, mi treba da znamo kako mi funkcionišemo i to je naša dužnost. Znači, mi ne možemo tek tako da se prepustimo. Mi najbolje znamo kako naš organizam funkcioniše. Upravo tako i ono što vi često kažete, tražimo način sebi da pomognemo, pa makar bilo to... Ali ne treba slepo da se prepustamo bilo kome. Tako je, treba da istražujemo. Eto, to je možda osnovni vaš savjet. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Htela bih da pozdravim sve vas u studiju. Hvala. I da priupitam doktora. Naime, radi se da je meni osteoporoza uhvatila deo 75%. Naime, pijem onu mesečnu tabletu, počelo mi je lečenje, ali se dešava nešto čudno. Ima mnogo jake grčeve u nogama. Znači, po cijelom telu. Pijem neki, što su mi rekli, direkt magnezijum, ali mi on ništa ne pomaže. E pa vidite... Sve vodim računa, ali opet... To je ono što kažemo. Znači, trebalo bi da se rade manipulativni tretmani, da se sistem razradi. Znači, vi možete to da pijete, to su supstance koje bi trebalo da pomognu, i taj magnezijum direkt i to za osteoporozu. Mada, recimo,
ja ne shvatam da se, recimo, mesečna doza daje i tako dalje. To prosto je meni neshvatljivo, nepojmljivo, zato što naš organizam ne funkcioniše na mesečnom nivou. Znači, naš sistem funkcioniše praktično na dnevnom nivou. Postoje biološki procesi, vrlo prosto i jednostavno mislim, koji ne rade na mesečnom nivou. Znači, vi kad nešto pojedete, to se ne prerađuje za mesec dana, nego to se prerađuje negde za 24 sata ili mnogo manje, zavisi šta jedete, šta pijete i tako dalje. Evo, ono, ugljeni hidrati i kiseonik se vrlo brzo apsorbuju. Znači, mi sad ne možemo sada udišemo i to će da traje mesec dana i da se skladišti negde. Sa druge strane, te supstance koje su, recimo, za osteoporozu, kalcijum, magnezijum, cink, D3 i tako dalje, znači, koji bi pomogli da pomognu da, ono, da se kosti, da se ta struktura kostiju poboljša, to teško da bi moglo tako na taj način, recimo, da se skladišti negde i da se polako ispušta. A šta mi vi preporučujete? Da pače, pa ja uvek preporučujem na dnevnom nivou da se pije nešto što treba da se pije. Međutim, osnovno što treba da se uradi jesu ovi masažni manipulativni tretmani koji će jednostavno da razrade vaš organizam. Ono što imate grčeve, to je disfunkcija nervnog sistema. Znači, nervni sistem kontroliše mišiće, a grčevi su nekontrolisana reakcija mišića, prosto nevoljna. Ono što bi trebalo da bude voljno, dešava se ono, bezvoljno, automatski na određeni način. Znači, to znači da imate, konkretno ako su grčevi na nogama, ili na, evo, na listu, na zadnjem delu podkolenice, to znači da nešto sa išijadikusom nije u redu, što znači da nešto nije u redu sa lumbosakralnim pleksusom, to je već konkretna stvar. Znači, mora da se rade masažni tretmani. U vašem slučaju zavisi od stepena osteoporoze, to treba da se radi pažljivije. Prilikom onih eventualno repozicija, trakcija, to treba da se radi drastično pažljivo, ali treba da se obrati pažnja. Znate, i ta čisto, kako da kažem, dijagnoze ili stanje osteoporoze opet može da bude spekulativno. Znači, prosto i jednostavno, osteoporoza znači poroznost kostiju, to znači da su kosti, ono, nisu, postali su krute, neelastične, što znači da su lako lomljive. Osnovno nešto što bi potvrdilo to jeste lomljivost vaših kostiju. Znači, ako ste skloni da se lako kosti rome spontano ili prilikom nekog udarca, pada i tako dalje, onda je to neka drastično stanje osteoporoze koje bi bilo vrlo opasno. A ako to nije tako, znači ako nemate prelome ili vrlo retko i tako dalje, onda ta osteoporoza je, kako da kažem, više spekulativna, nije toliko opasna. Znači, možemo da krenemo sa terapijom, da probudimo vaš sistem. Osteoporoza, odnosno ta krutost kostiju, je prirodan proces. Znači, kod beba je negde možda 70% živa kost, a negde 30% ili manje je ono mineralni sastav. Kako rastimo, kako starimo, to se negde dolazi na 40-60, na 50-50, u starosti ide već obrnuto. 60-40, 70-30 je manje više mrtvo tkivo, zato kosti postaju porozne. Znači, to je jedan proces koji se dešava spontano, prirodno, ali bi mogli da ga usporimo, zaustavimo i da ga na određeni način čak i preokrenemo. Sve dok smo živi se dešava ta regeneracija. Ono što bi mi trebalo da uradimo je da podstaknemo tu regeneraciju. Da, kome da se obratim, kako? Javite se 011-233-9554, zakažite pregled besplatan, gospodin Kostadinov će uskoro se naći u svojoj ordinaciji, znači, pa ćete kosti moći su, direktno kod jeste, njega. Kosti su ono osnova praktično našeg skeleta i osnova našeg tela. Ovo je neizdržljivo, katastrofalno, znači... Lepo dođete kod nas i mi ćemo da sve to rešimo. Mislim, na osnovu onoga što kažete sad je sve to malo nejasno, treba da vas vidimo. Pregled je besplatan, lepo dođite i konsultovat ćemo se za sve. Ponesite postojeću dokumentaciju. Sve ponesite, dođite na pregled i da, eto, ono što... Znači, kosti su jedna od retkih stvari u našem organizmu što su, prosto imaju taj sastav i mineralni i organski. I to je kombinacija, zato su oni tako krute i nose skelet. I zato su, međutim, njihovu jačinu prosto problem je u elastičnosti. Oni su elastičniji ukoliko imaju to živo tkivo u njima.
A to živo tkivo se, znači, tokom vremena smanjuje sve više i više zbog određenih nekih razloga. Sad to je već složeni proces, to spada u taj proces starenja, ali može da doprinesemo i ishranom i hormonima i preparatima i raznoraznim stvarima da se taj proces ubrza. Da čujemo sledeći problem. Halo, dobar dan. Halo. Izvolite, u programu ste. Halo, dobar dan. Slušamo vas. Htjela sam da postavim pitanje. Moj muž je imao infarkt pre 3 meseca. Infarkt mozga? Ne, miokarda. Dobro. Pre toga je radio sve preglede, test opterećenja, ultrazvuke, EKG-ove, svi rezultati su bili u redu. Imao je taj bol u grudima koji se širio i jedna noć je samo imao mnogo jak bol i ugrađen mu je stent 1. Dobro. Prilikom koronografije mu je ustanovljeno da ima još jedan krvni sud zapušten do 50%. Koji krvni sud? Pa ne, to bi trebalo da pogledamo otpusno listi, ali tako je rečeno, to nam je rekao doktor kada je radio koronografiju te noći. Dobro. I sad kako je, jel ima neke posledice u, recimo, u sistemu za kretanje, jel može da se kreće? Da, kreće se, ide ovaj šetnja ujutru sat vremena, uveče sat vremena. Da priča, ono, funkcije su mu dobre, neurološke, sve da, to. Da, pije, ima terapiju. Dobro, i šta vas interesuje? Pa, interesuje me, recimo, tih suplemenata o kojima ste pričali, šta je bilo možda najbolje uzimati, kako ovaj, se ponašati dalje. Pa sad vidite, naša osnovna delatnost, rekli smo, su manipulativni tretmani, masažni tretmani koji će da razrade sistem. Znači, koliko bi radili masažne tretmane i takve slične tretmane i specifične tretmane kineziterapije, ne bi došlo do toga ili bi se to stanje znatno ublažilo što se tiče same stenoze ili ono ateroskleroze ili to zapušenje krvnih sudova ili takvih nekih stvari, ili bi se to drastično umanjilo. Sad je to malo složena stvar, može samo srce da ima neke druge funkcionalne smetnje ili taj mehanizam koji je isto tako vrlo suptilan, složen. Što se tiče suplementacije, to, evo, zeolit bi mogao da pomogne čisto za pročišćavanje, detoksikaciju čitavog organizma, a klasična sredstva za kardiovaskularni sistem su, evo, koenzim Q10, ginkgo biloba, možda matični mleč. Q10? I ovi, na jedan. Pa Q10 obavezno bi trebalo svako od nas da pije posle 40-50 godina, mislim. Onda ovo, evo, recimo omega-3 i tako. Znači, to su opšte stvari koje svi bi trebalo. A mi smo negde u tom periodu, on je počeo negde u tom periodu da pije ovaj omegu, međutim, posle kako pije Sortis i to, onda kad smo radili rezultate, sve je bilo jako nisko. Najbolje da dođete, znači sve je individualno, mi imamo strogo individualni pristup i u tome i ovome ostalom, tako da jednostavno treba da se konsultujemo, da vidimo tačno njegovo stanje i onda da se eventualno on konsultuje i sa svojim ono, kardiolozima, tako da bi ta terapija trebalo da se uskladi. Ono što je bitno je da što više bude to prirodnije. Znači da što prirodnije se deluje na organizam. Pa da, jasno, on mora da pije terapiju koju ima. On se dobro osjeća, on funkcioniše, onako sad smo korigovali ishranu i... E pa dobro, onda... A kako možemo da zakažemo pregled? Da, možete da dođete, pregled je besplatan, zakažite pregled na onaj gornji broj telefona i onda ćemo da vidimo šta možemo da učinimo. Uradit ćemo pregled i ono mišićno-skeletnog sistema i vidjet ćemo u kakvom je stanju. Hvala na javljanju. Dobro, hvala. Koliko su masažni tretmani upravo nakon ovakvih situacija neophodni? Masažni tretmani su nezamenljivi i prilikom prevencije i prilikom rehabilitacije. Recimo, pogotovo nakon infarkta. Ajde, infarkt srca je malo specifična stvar, ali prilikom infarkta mozga se dešavaju neurološki problemi, znači pareze, parapareze ili ograničene kretnje, spazmi i tako dalje, znači onda je još više je neophodno, jeste. Jedino što može da pomogne. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Izvolite, u programu ste, slušamo vas. Htela sam da pitam doktora, imam artrozu kolena. Dobro. Jednog i drugog, desnog više.
Imam jako velike bolove, otežano kretanje. Jel možete da savijate kolena, gospođo? Levo malo više, od desno ne. Išla sam u Beogradu na pregled na Banjici, zakazana operacija na čekanju. Jeste, nemate još uvek operaciju? Ne. E pa lepo dođite kod nas da vas pregledamo, ponesite dokumente, snimke i tako dalje i vidjet ćemo šta možemo da učinimo. Mi u najvećem broju slučajeva, da ne kažemo u svim, razrađujemo, mislim, sve to na taj način što se operacija izbegne. Da, da. Tako da lepo možete da dođete, a to vam neće smetati čak i ako je operacija neophodna, znači dobro bi bilo da se pripremi sve to i lakše će i operacija da se podnese i ta rehabilitacija. Nakon operacije isto tako je neophodna rehabilitacija, znači naš pristup ubrzava tu rehabilitaciju i optimalno, znači ukoliko je baš neophodno. Ja da vam pravo kažem, ja se mnogo plašim te operacije. E pa onda bi trebalo ipak da se javite na 239554. U najvećem broju slučajeva rešavamo takve probleme bez operacije i to u drastično, mislim, težim slučajima od vaših, onako kako ste rekli, znači mnogo manja pokretljivost i mnogo veća. Da, pogotovo kad idem niz stepenice. Recimo artroze. To može da bude kombinacija i recimo nerava, odnosno ligamenata, tetiva i tako dalje. Da, to sam htjela da vam kažem, da imam jako velike bolove sa spoljne strane od kolena. Pa jeste, znači to su ligamenti. E, sad su mi dali da snimam kičmu, imam zakazano za sutra snimanje kičme. Dobro bi bilo da snimite kičmu i dođite sa tim svim snimkama, rezultatima i onda ćemo da to rešimo kod vas. A da vas pitam još nešto, ali ja mogu da dođem kod vas u bilo koje doba ili bilo kog dana? Evo, javite se lepo gore i zakažite. Znači, javite se na 233-9554, 011 pozivni, zakažite. Znači, pregled je besplatan, pregled ne traje dugo, ali tretmani traju dugo. Znači, naš masažni tretman traje oko 2 sata, radi se kompletno celo telo, s tim što se obraća specifična pažnja baš na tim problemima koje postoje. A posle toga ili pre toga se radi dopunski tretman kineziterapije koji traje oko 40-50 minuta, znači 2,5-3 sata praktično je jedna seansa. Znači to svakako bi trebalo da se zakaže. A pregled bi moglo, isto tako se zakazuje, ali mislim nije toliko veliki problem. Možemo skoro uvek da primimo pacijente na pregled. Tako, eto. I to ste čuli, jedino što za tretmane kada krenu zaista morate da odvojite vreme. Postoji mogućnost čak i da se dogovorite oko stacionara, postoji mogućnost čak i da možda nekako ubrzano, jel sad, da li je to moguće ako svakodnevno radite? Ja znam da dolaze ljudi iz inostranstva i da vas onda zamole da... Pa jeste, radimo svakodnevno u tom slučaju, to je teže za njih, teže se podnosi pogotovo u početku prvih tretmana. Nekoliko je za njih teško zato što, kako da vam kažem, postoji određeno biološko vreme. Znači, naš organizam funkcioniše na određeni neki način. Jednostavno, to je to. Znači, biljka poraste za određeno vreme. Ako uzmemo da ubrzamo taj rast, jeste, evo, zeolitom možemo značajno da poboljšamo, recimo, rast biljaka i kvalitet i tako dalje, ali to nije u tolikoj meri kao sa nekim ovim veštačkim substancama i sad na uštrb toga ona može da poraste vrlo brzo, ali nema tog kvaliteta. Znači, kvantitet ne donosi kvalitet. A kad je u pitanju čovek, to je mnogo, mnogo suptilnije. Znači, postoji biološki proces za koji treba da se, znači, koleno ne može da se obnovi za dan, dva, tri. Kičma isto tako ne može da se obnovi. Znači, to postoje određeni... Evo, koža se obnavlja vrlo brzo u principu, ali se obnavlja opet sa greškom ukoliko nekako ne delujemo na nju, da se te greške ne obnavljaju na taj način. Znači, tako naš organizam funkcioniše, postoji neki taj bioritam. Ne možemo mi da uradimo nekoliko tretmana u toku jednog dana. Ne bi moglo i ne bi trebalo da se radi, recimo, ajde, evo mi radimo 2 sata, 3 sata sa jednim čovekom, ali radimo ono, kompletno celo telo i radimo specifične različite pristupe, tretmane i sve to. Znači, prosto, kako da kažem, i kad se nešto previše radi, nije dobro. Treba da se shvati šta čovek može da podnese koliko i zato je to teško. Kad, recimo, radimo svaki dan, jer postoje reakcije, to su refleksogene reakcije. Naš cilj je
da pobudimo taj sistem samoregulacije organizma, da nekako obavestimo prosto nervni sistem pre svega da krene da nešto funkcioniše preko svojih unutrašnjih sistema, što znači neki onako ona hormonska, enzimska reakcija ili uopšte neki ti složeni sistemi koji u nama postoje i regulišu prosto našu fiziologiju i metabolizam, tako što razradimo sve. Razradimo, znači, limfni sistem, krvotok, mišićni sistem, nervni receptori, da bi komunikacija se uspostavila. Kad kreće da se uspostavlja komunikacija, to može da bude određeni šok za organizam. U početku, znate, kad ništa nije funkcionisalo i kad kreće da funkcioniše, to ume da bude nelagodno, ume da bude i bolno, ali tu nema prosto alternative. Znači, prosto moramo mi da probudimo taj sistem. Ako ne probudimo sistem, jednostavno to neće da deluje. Znači, možemo da zamenimo delove određene i određene organe i svašta, ali ne možemo taj sistem funkcionisanja, znači to sve treba da se uklopi u taj sistem sinergično, a to je vrlo složena stvar. Tako da ono što bi trebalo uvek je da se sve mogućnosti iscrpe u pogledu stimulisanja onog prirodnog sistema koji u nama postoji. Ne postoji ništa bolje i ništa sofisticiranije i moćnije od toga što postoji u našem organizmu. Ukoliko uspemo to da probudimo i da razradimo, onda smo postigli to. Tako je, dok vi pričate, razmišljam kako zapravo naš sistem i jeste u stanju u kakvom je zbog toga što smo prinuđeni da živimo u ovom savremenom dobu i savremenom svetu i da, da kažemo, na uštrb kvantiteta, mnogo toga je... A sad da se ne otklanjamo od teme konkretne, praktične, znači tako, ali s obzirom da mi mnogo često mislimo da smo prinuđeni, ali malo bolje razmišljamo... Da ne širimo temu, to sam htjela da vam kažem. Nego za nas koji, eto, tako mislimo da jesmo. Shvatimo da nismo toliko baš prinuđeni, nego je to naš izbor. Tako je, stalna dilema gospodina Kostadinova i mene, odnosno zapravo rasprava o tome kako neke stvari u životu jednostavno moramo, on smatra da ne moramo, ali dobro. Zeolit je tu, ako moramo ili ako mislimo da moramo, da nam pomogne malo da pročistimo organizam od herbicida, pesticida. Evo, ja gledam sada masovna zaista upotreba zeomila, jednog preparata za pranje povrća. Pričali ste za alergije. Znači, priča se dosta, mislim, u tim zvaničnim krugovima da je ta upotreba pesticida, herbicida, veštačkih materija i tako dalje. Aditiva, emulgatora. Znači, doprinela tome da se pojavi jedna eksplozija alergogenih reakcija. Same alergogene reakcije su isto tako složene. Šta, kako, zašto, dakle. Međutim, osnovno nešto jeste detoksikacija. Znači, to su supstance koje su jednostavno za naš organizam otrovi i koji deluju štetno. Ponekad moramo da primamo takve supstance, takva je dinamika života i sve to. Znači, prosto, kako da vam kažem, ne bi mogli svi mi da se hranimo baš sveže, ekološki čisto, zato što prosto jednostavno takav nam je dinamika života. Stvari kad se proizvode mora da se konzervišu da bi bila veći obim proizvodnje, mora da se upotrebljavaju određene neke supstance. Tako da je i to neophodno. Međutim, te neke supstance jednostavno prolaze, znači, naš sistem dosta od toga zadržava. A to što se zadržava, ajde, u crevima i u tom probavnom sistemu od jednjaka pa nadalje i sve praktično do jetre. Znači, ono što jetra propusti, već to ulazi u sistem i to je vrlo teško da se na to deluje. I što bubrezi, recimo, ne propusti u krv. Ali zeolit je, evo, jedna od tih supstanci koje ne malo, nego mnogo, znači prosto nezamenljivo deluje tako što pročišćava taj naš probavni trakt. Ukoliko naš probavni trakt je zakrčen, a jeste zakrčen, mislim, kod svakoga od nas, pogotovo kod ljudi koji su tako gojazniji, ima tu ko zna šta. Znači, to prosto bi se iznenadili kad bi... Kada bi vizualizirali. Kad bi shvatili šta, znači, postoje neki procesi, recimo, pročišćavanja probavnog trakta i ljudi se prosto šokiraju šta sve ima u njihovim, uslovno rečeno, crevima. Znači, to je fantastična stvar.
tu mogu da budu kilogrami i kilogrami nekih... Otpada možemo. Jeste. Znači, zeolit prosto ima tu mogućnost, ima ogromnu apsorpcionu moć, znači, i je on, kako da kažem, neki inteligentni mineral koji prolazi kroz organizam, stimuliše ono što je pozitivno, a ono što je negativno jednostavno apsorbuje u sebi. Izbacuje. Znači, zeolit ne ostaje u našem organizmu, to je vrlo fini prah koji prosto prolazi, sakuplja sve što je negativno i onda se izbacuje. Osnovno nešto je da se pročisti probavni trakt. To je ono na što se ne obraća pažnja. Znači, treba da se pročisti ceo organizam, ali osnovno je da se pročisti probavni trakt. I ako to funkcioniše kako treba, onda ćemo moći da apsorbujemo i hranu, i suplemente, i lekove, i tako dalje. Znači, ukoliko nije probavni trakt, ne funkcioniše kako treba, ako postoje toksini, otrovi, tu se javljaju i degeneracije, javljaju se i virusi, javljaju se i tumori i svašta kao posledica toga. Ali prvo i osnovno, koliko god je hrana kvalitetna, ne može da se apsorbuje. Koliko god su suplementi ili lekovi kvalitetni, isto tako ne mogu da se apsorbuju. Prosto neće da prođu kroz sistem. To je vrlo složeni sistem. Dakle, to i masažni tretmani koji omogućavaju da se upravo kroz i limfni sistem, ili tako, i sve onako raznese po... Limfni sistem je vrlo bitan, a masažni tretmani su nezamenljivi za stimulaciju limfnog sistema, pogotovo kod ljudi koji se slabo kreću. Eto. Dakle, više preporuka zbog čega bi trebalo da pozovete 011-233-9554, zakažete pregled, a naredne srede ponovo se uključite u naš program. Prijetno. Budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posetite Centar za samoiscelenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čoveka. Ne pričam ovo radi reklame, našao sam stvarno čovjeka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Stvarno me je oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. Centar za samoiscelenje Regenesis 011-233-9554. Ali ovi vitamini i njegova masaža, stvarno, ne da ga reklamiram, da nije istina, ne bi to pričao. Stvarno mi je mnogo pomoć i ja bih mu se zahvalio i preko televizije. Jordane, hvala ti veliko. Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iscelenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011-407-1255 i 061-1766-029. Zaštitite svoje najmilije. Izeolit DO, Brđanska 458, Ripanj. Telefon 011-8325-400. Svaki srede u 11.05 na SOS kanalu. Regenesis, emisija o isceljenju i samoisceljenju. Domaćin Jordan Kostadinov.